I pozdrav svima ljudi, Vaki Gaming ovdje. Igramo Stumble Guys sa mojim drugom debilom. Molim, a ti si čiz debil, šta ti meni govoriš? Idemo ovaj free spin. A on je već, ne znam ni šta je dobio. Ja sam jedan spin zavrti i dobio novog epic skina, da. Evo ju! Ništa. Ja nemam komuna. Ne mogu da pogledati. Jedan tako. Šta ne mogu da gledam? Vidi, ja gledam reklamu, neće da mi da gledam. Ajde, idemo da igramo s majaču. Dobro. I samo da vas ne smajam. Evo počet ću. I evo ga ljudi, vratili smo se. Igramo. Vidjet ćete ovoga astronauta. Kako je bolji od ovoga dinjena. Jes, kako ne. Pa čini moj legendary tvoj epik. Pa ti si zlačiš na skina, ali ja sam bolji od tebe zato. Jesi, kako ne. Pa ljudi, pišite u komentare ko je bolji, ja ili ovaj noob. Misliš ti? Pa gdje je ovo? O. Ovaj se jadeš to govno od mape, pa vidi se da je noob. Vidite ga, Vuk se game tamo. Svemirac. Ja sam otvorio putpi. O, što se gujate? Ne mogu da prođemo njih, pošto se gujaju. Ajde, skačite, ja neću skaču. Jo, da će se ovako ufikovat. Dobro, ja sam se kontaktirao. I ja. Ti što si ti stigao, vidi tvog drugara nije ispred cilje. I zašto, brate moj? Ne može, Papa. ne može. Pa ja ću onda zvuk. Neću. A što se onda ja slabije čut? Pa ti ne trebaš da se čuješ, ti si degena. Če ti to? Ja, možda sam ja nisam uopće čuo, bio mi je skroz smanjen zvuk. Ja. Da, ko si se čuo, ajde. A ne vezi ljudi, eto šta ćemo. Nije da No, ugapaš. počet ćeš novi snimak ako bude bio zajeban. Neću. Paint splash. Super. Vi toga astronauta ovak pod segame. Tamo skoro zuje. Kako je stigni? Vidi me vrake. I ja sam pao. O, šta je ono mogu opać? A ja ko mogu. Gdje si ti jedno mogu? Ovo je mene ovdje. Jesi ti za mene? Jako sam malo. Jako malo vidim. Ne! I kako me puče. Ako se ja uspijem kvalifikovat, majko. A ako se ja uspijem? Šta mi je kod? Ne, šanse da se kvalifikovat. Ok, ja se uspijem. Uspevaš. Stigao sam dobro. A vidi da je ispao noob. Če ti tu? A vidite da je noob, ljudi. Šta mene slušate? Biži tamo. Ja neće da prizna da je noob. Bolje no ti, samo si i ovaj put prošao. A sam ovaj put ja ne prošli. Znao sam tačno da će ova mapa biti. Pa ajde ispani. Ajde ispani već. Da ti ne umiješ da kronosvojiš. A mak se budak čovjek. Vidi kako on nooba je skidan, ljudi. Vidite ovo, noob zašti. Ajde, padni sad. A mak se! Padaš na zemlju. Ali ti se smećeš, znaš. Pa smećaš se. Šta ću ja tu? Ajde, padni više. A problem je što oni gledaju kako ja igram. Nije svi oko gledat. Aj ti s mene iskupi jako pravi. Pa ne da. Doj, poživio! Spiderman. Gotov si, sad si on dolazi. Bye bye. Pali skoro mi. Pali. Gotov si. Gotov si, Batman. Ne, gotov si, ne, to je spasao. Pogledaj samo koliko je animatano. Uđe. Najbolje. Jer se može pas na ono drvo, jer se može Ja pas? mislim da može. Šta? Ja mislim da može. Jau, majko moja za malo. Sad ćemo odmah da se vratimo. I evo nas nazad. Nemoj da udaraš da ja tebe ne udarim. Pa najvjerojatnije ću ja još jednu pobjedu da ostvarim ko što Ti nisi dobio. Pa malo mi falilo. Ali nisi.
Ali ti nisi, ti to nisi ni do finala došao. Tako Baš da da čutu. ću, slučajno me kopilo ono da nije, pa šabi. A gdje je ovo govno? Što se baš, ti uvijek ovo provadiš? A znam, ali mrzim. Botare. Botare. Dobro, ovo. Pošto nismo ni ja ni ti osvojili, pa zato. Aj, kako me škart. Uj, sunce ti kakav knockout. I mene isto. Dobro. Ja se povijek ušiku. A drugo. Uzem ovu. Bam! A mene. Evo ih svi ostali. Znate ga? Indiana Jones nije prošao. Ne, Indiana Jones. Ne. Robin Hood isto nije prošao. Ne, Robin Hood. A dobro, ja njega ne poznajem. Robin Hood. nije. Ja imam Robin Hooda. Huda. Ne znam što Huda. A što ovo? A što najgoru mapu ide? A čo ti, ovo su botaj, prolazimo obojica. A botare džaba kad su niješ gore botare. Ja ovo znam da idemo. Što mi kopiraš za put? Dobro, meni će nam staviti. Dobro, što me ovdje stvorilo? Kaka? Još. Ja sam ti rekao, ja znam, ja još nije nam nisam. Ma gdje neće. Ne možu! Dobro, da se biti pomagati. Jedva. Što se radi uče? Ajde, da uspije više. Ja sam... Dugo ću se zaštekao. Vidi čitara, majku. Pa što mi padneš za genu? On će da hoda. No, ovaj ide napred, on boli njega ovo. Vidiš, ne mogu da ga gledam. Odsili se ovaj kvalifikovat, nema šanse. Ovo je on za mene, ova dva ljubića za Pa ja sam ga su gledao. samo blejali. Ja sam ga gledao. I jedan je prošao do njega. Samo nemoj lava jaš da bude, on je bolji u tomu. Ja sam u svakoj finalu dobar. Može. Ja sam rekao lava jaš. Pa što je lava roš? Ajme. No, brate, što se podiže lava, ona trka, brate, mili. A, ono lavi, da, znam. Ovo je slično tome, ali ovo lakše. Da, sam bolji. Nešto. Pa bolji sam, brate, znaš koliko sam ja grunio. Ko znaš kako je? Išto to. Vidiš što, na sparte bota ide ono. Nek si pa. Botare mi zguramo. Što plaćeš da ne vidim? Ne! Znam gdje da idem. Ne. Gdje idem? Ne mogu skutit. Ne znam gdje da idem. Pobjedam. Tako, vidi se ko je bolji. Vidi se ko je bolji. Što ti to mene su botare, brate? Vidi se ko je bolji u Lavaland. U Lavaland sam ja 3 puta bolji. Nisi. Čim sam ja Mene su dobio. botare izgurali, šta hoćeš? Ma ko ti je koji? Pa oni Sad mene ćemo se guraju, vratit. debeli jedni, debili. I tako, evo nas ljudi, novi game. Novo sranje. Ajde više.
Opet ova prama. Nemoj to. Igrice. Bota je. Ba mislim. Da, nisu sve. Ne! Uf, kakav nokaut. O ne. Dobro je. Bio sam na auto, dži. Uf, kakav nokaut. Ne. Jo, moguće, vidio sam tek. Mi ga se popeo. Dakle, ja sam makar uspijem kvalifikat. I to četvrti. Ne, Evo ga treći. moj drugar astronaut. Vidio sam. Hoće, je li prošao tvoj drugar? Nije. Nije ti drugar prošao. Što nije, evo ga. Vidi koliko je astronauta. Stvarno. Samo jedan, imalo i 5 astronauta, a dvojica prošli. Ovaj lik se zove Hakerina. 5 astronauta, samo 2 prošlo. Može? Mogu doći. A dobro, ovdje su botara, neće odmah ispravno. Ja, samo ovi neki nisu botari. Jedino mene nervira pa on je parkour što moram da radim. Meni to lagano iskreno. Meni Samo to se popnem na to. Samo se popnem na to. Ja prolazim lagano. Ovo je lagano. Kako Nemojte me se guraju. gurate, Ovi brate, botari Ne nemojte. da me guraju, nego me... Kako nekao. Muhammed Ali. O, vidiš da ćete li pas botari? Jedan nisam pao. Znam. Ja sad spajku. Dobro, neće. Ja ću pođem kroz ovo što ovi lome. Ne da mi se gumit. E, može. Tamo da ispadne. Vidiš ti, brate, može spasiti. Eto ga. I tvoja strana ti prošao. Ne, jer majke. Jes? Aj stvarno, prošao moje 2 astronauta. Misliš jedan? Dva su. Pa ti ješ jedan. I još jedan. Nije. Troje. Ja. Jer ovo majke ti final. Nije, jeste. A nije, nema 3 astronauta da genu, ima 2. Ona je vozač. Ej, kakav nokaut. E, bože. Kako volio da te škopi. Ja neću proći. Može ko proći. Ti ju možeš, boga mi. Ne, gotov sam. Tvoj astronaut ispred mene. Ovaj umije da igra astronaut. Ali prosto majke ti. Hoćeš i to majke ti. Hoće. Zajebavaš mi. Ko je sad osvojio game? Pa i ja sam osvojio, što ćeš? Pa dobro, 1-1 smo. Ljudi, jedno srećemo. Ljudi, ono sad... O, više! Koji je put zajedom jedan coin pojva? Reci. Mislim da su botovi. Samo. Da, svi su gotovi. Latifi. Što ideš tamo? Još je duplo lakše. Meni nije, brate, tamo dok se ja popnem. Ja. E, kad ti hoćeš lakše, eto ti lakše. Da, ja se ne bojim, ja pa lažem meni lagano. Ništa, svaki put uspe na to se popne. Svaki put prvi, kad ste vi nubari, ne može to. Ja sam prošli put prvi. Pa te vidi. Čujem da su botare. E, evo ga Neymar. Nije stigao Neymar. Ne. E, moj nubu. Nema ni moj ni tvoj skin. Moj tek neće biti s nubama, da imaju legendary tu nemoguće. E, a koji si Ne. tim? Ne. Ti si pravi, ja žuti, 100%. Nije obojnuto je. Koji? Zajebavaš, ja sam pravi, ti žuti. Kako znaš da sam ja žuti? Vidio sam tvoj skin. Zostavite jebote, neće odmah da vam daju gol. Baš tamo. Dva koji to je. On je koji to, a ja ono je. Sam ko to malo šuter. Aaaa, beđi. On je tamo, ja te kao da ginu. Dobro.
Koji su ovo nubovi, brate mile. Tako je, tako je. Pišta Neymar nije prošao da bude moj tim. Kako ne trči? Dobro. Ti ne braniš? Ja pola branim sam. A ne damo ja autogol mutogenu. Pa kad je, Vasilije, pa kad je neko mutogen, mutogen je. Pogledaj, vi daju autogolove, ovo još Daj autogol. autogolove! Ne, kak fudbeno. Hajde ti nubare moj genij. Ne mogu da branim, ne biste mi jebu vas. Nećeš bre. Tako je, kakve sejvove imam. Pa vidi, ja 3 lopte branim. Nemoj da geni što ne umije igrati. Ja sam jedva stigao da odbranim. Jedan go, inače bi bilo 1-1. Imate, prestanite autogolove da idete da dajete, jeste mutogeni. I meni isto daju. A jesu ti dali meni. Pa jesu, ali ja branim. Ajde neko, Pečka! Pečka, zajebavaš me. Ne mogu vidjeti da dajete autogolove, da genij. Pogledaj, oči daj, to je pobjeda naša. Ama! Bam, bam. Bivaj mi odmah, ne mogu s ovim debilima. Neću ja da mi bi- daju debile autogolove što mi daju. Brš. Ne mogu s normalnim igrati. Zako, ja idem na final. Hanidap. Idemo. Brš. Daj ti nubare, daj ti hanidrop. Pa ako su nubovi što nisi prošli. Pa kad nubare u futbolu znaju da igraju. Kad znaju kad idu nego daju svom autogol što je tebi lakše. A i znaju da urade da udare nekako od zid pa da se otkotrlja u gol. Znaju to da urade što je skoro nemoguće da se odbrani. To znaju da urade. Ja sam to odbranio nekoliko puta. Ja brate kliknem za reklamu, oni mi ne daju spin. Ja možda ovdje ne uspijem ovaj jump. Uspijet ću. Bolje da idemo ovamo. Imam više. Već pobjedio. A bio sam na prvu cijelo vrijeme. Dobro krenuo do danas. A on jedan. Odmah se vraćamo ljudi. I evo nas nazad ljudi nazad da učuti. Nije mi. I evo ga opet taj fall i opet nubare. Aha, zašto padam? Ma tamo idite, znate da je tamo. A što se kujete, ne mogu se izdržimo njih. Ja neću da idem, ne zanima me. Ne! Brže. A džabe mi nećemo otkrit. Dobro, stiću, ja neću više. Ne biži. Ne mogu da se. Ja... Ne kujete se! Ja sam pao! Polazim! Vidio sam ti kako si pao! Da li će on proći, da li će, neće 100%. Nama to ne ideš, nećeš da bacit! Da li će? Hoćeš! Ali kolike su ovo nubaj, brate mili, 3 put je čovjek pao. I jedna je ona odvojca, to. Vidi, možeš dobaciti. Ajde napokon. Koji sam srećnik sad bio? Srećnik živ. Ali na šta sam ja sve popadao, ja ne mogu da verujem. 3 put je popadao. Ja sam se glupirao, ja rekao na kraj, već ali ajde to pokušat ću ili on uspio. 3 puta čovjek pao, a zašto? Sad nikad nećemo pa zašto su ono, pa ko pređe početak, svaka mu čast. Tu, ajde, diži brzo. Ovi će da nam sami idemo. A znam! To. Valjda neće oni proći. Koliko ih je prošlo, pogledaj nazad. Ako ću sad. Neću. Neću da ti idem, Neću ni ja. ne moraš. Sad kad nam ovi dođu. Brže, ajde! Diži gore, diži. Dobro. A
vidi, za malo pa smo tamo namestili da ne samo spominjamo. Samo bismo mi prošlođima vremena. I ja pogledam. Sarabijan. Sarabijan. Evo ga ovaj kralj, hoće li on uspjeti? Šta će on Oće lagano. Vidi šta Vidi. Ja gledam preko njegovog telefona pa da drugim vidi. Prošao je li? Eto ti ga taj Sarabijan. Di? Sad si ga prošao. Evo ga, Evo ga, prolazi Sarabijan. Sarabijan. Kako ime Sarabijan? Prvi put to vidim. Sarabijan. Ja si ga prepočeo. Ajde, ćete li proći? Aj. No idete, ja nijednom ne lupim. Evo ga. A, napokon. Ništa. Vrijeme da finale bude nešto što čemu ću ja da pobedim. Bolje bi da pobedim, znaš, da će biti 2-2 ako ti pobediš u krenu. To bi bilo mnogo super. Reci iskreno. To bi bilo idealno. Mm. Idealno! Ti osvajaš, što ti to? Evo neću ja osvojit, kako? Ja kao hoću. Nećeš osvojit. Hoću kako. Sad me samo. Evo, pogledaj! Evo ja ću past! Dobro, neću. Ja ne mogu prvo proći, šta hoćeš? Šta hoćeš, brate? Znaš koliko dugo nisam igrao u igricu, što te nervira. Vidi, kako... A marš bre, smećeru. Imaš. To je jedan u krenu, vidi se ko je bolji. I ljudi, to je to do ovog videa. Ako ste uživali, ostavite like i subscribeajte se. Idemo su sljedećem. Pozdrav!